Stanko, dobar dan. Dobar dan. Dobro ste vratili u fudbal, da tako kažem. Jedno vreme vas nije bilo. Hvala na čestitku. Jedno vreme ste pauzirali, nije vas bilo. Pa evo, 3-4 godine sam pauzirao, pa eto, sticajem okolnosti, ljudi iz jedinstva su, na koji način, ne znam ni ja, došli i, setili se vas. I ponudili da im pomognem, ne sa toliko znanja, ali i iskustva i znanja ima da se ima šta da se radi za, u ovom timu. Dobro, sigurno vi ste igrali u Radničkom, potom ste bili trener dugo vremena, jedno vreme vas nije bilo, ali niste zaboravili kako to treba. Pa tačno, baš tako kao što ste i rekli. Pratio sam ja dosta što se tiče fudbala i dok sam igrao i kao pomoćni trener Radničkog, Lužnice, prvi šef stručnog štaba i evo u Progresu sam bio, znači ceo život tako reći u fudbalu i tako da ništa mi nije teško i u ovih godinama, ali trudit ću se da što bolje pripremim ove momke, ovi su sve mladi igrači omladinske škole Radničko koji su završili 18 godina i eto našli se ovdje u jedinstvu i ovo takmičenje Niška zona je kvalitetna, bit će kvalitetna jer idemo u timočki region, tu su Majdanpek, Bor, bivši prvoligaši, drugoligaši, Timok, Zaječar, Hajduk, Veljko, Negotin, tako da ne nabrajam sve, bit će žestoko i tako da već 10 dana radimo, dosta naporno svaki dan, kako bi nam bilo lakše kad počne prvenstvo već. Jedinstvo je igralo dobro u prošloj sezoni, mislim da je bilo prijatno iznenađenje s obzirom da je povratnik, uprava je dobro organizovana, tako da je prijatno iznenadio rezultat ovih momaka koji većina njih su bili i na treninzima i na utakmicama, ali je to sveukupno problem, vidjet će ti kasnije jer mnogi rade, idu u školu, na fakultet, tako da što ih više budete okupili na treningu, to će biti bolje naravno i za utakmice. Pa baš tako, ja sam pratio prvenstvene utakmice jedinstvo ovdje, pogotovo u Pirotu, na strani nisam bio. Međutim, najveći problem je što ovi svi mladi ljudi, mladi igrači rade u Tigru i većinom su raspoređeni po smenama, tako da ne mogu da se okupe, pogotovo za utakmicu koja dolazi ovdje u Pirotu nedelja, na strani da li je subota ili nedelja, i tako da ne možeš da sakupiš svu decu i jedan tim koji isplaniraš da igra, međutim radni odnos je sve najvažniji i što je i normalno, šta će, ovo je što ste rekli amaterizam, tako da očekujem da će biti još bolji rezultati ove sezone, iako smo ovdje u ovoj timočkoj zoni, jer vidim momci su spremni za rad, dosta dobro rade, disciplinovani i tako nemam nikakvih zamjerki. To su fudbaleri, većina njih koji su ponikli u Radničkom, znaju za rad, za disciplinu, tako da što s te strane tiče nećete imati problem. Problem je ovo malo pre što smo rekli, ali koliko vidim ima ih dosta na treningu i možete da napravite dobar tim. Pa ja očekujem, ja sam i na prozivci kad sam imenovan za šefa stručnog štaba, za prvog trenera, na toj večeri, na proslavi kad su oni slavili tamo, ja sam bio promoter da me promovišu kao trenera. Ja sam tamo bio, vidim momci su to sve mlada deca koji su spremni bili, a i prošli su taj rad da. U mlađim kategorijama Radničkog, neko je se i sa prvim timom radio, tako da neće biti problema. I do sada nisam imao problema što se tiče rada i discipline na treninzu. Nikola Josić koji je igrao, poduše će biti, koliko sam razumeo, vaš pomoćni trener. Pa baš tako, ali ja sam prosto iznenađen, jeste, on je u godinama, ali šta je tu je, ko može, može, ko ne može, ali vidim da je on odigrao dosta utakmica, 3-4 utakmice. Pa dobro, bilo je problema, nije bilo igrača, ali Nikola je uvek tu, što je jako bitno. Da, disciplinovan, jedan momak, dobar momak, koji je potreban. Da, koji će da mi pomaže u radu i vidim da dobro sarađujemo ovih 10 dana. I znali smo se ne toliko blisko i ranije, ali sad već smo se upoznali još bolje za ovih 10 dana i tako da će mi biti prva desna ruka. Vidim golman Đorđević,
popularni Benđa koji je bio u Babušnici je sad kod vas, hoće li biti još pojačanje? Ne, on ostaje on u Babušnici, sam, on trenutno da ne putuje u Babušnicu da, što se tiče rada. Juče se priključio nama, vidim i tu i neki igrače koji su iz Pirota u Lužnici, oni rade tu sa Batom Mitrovićem, tako da nećemo, mi tragamo za jednim, mislim uprava traži još jednog golmana pošto nam je Đorđević jedina alternativa za sada. Hoćete li trening utakmice skoro početi? Pa, juče smo se dogovorili sa Mitrovićem, već u subotu putujemo u Babušnicu, u 17 sati igramo prva probna utakmica, kontrolna da kažem, da. I ne znam, tu ću da vidim, svi igrači će da dobiju šansu, prva utakmica je, pa imamo posle, verovatno kroz sledeću nedelju još utakmicu i dve.